se mi ćemo morati pitati mene. Ljudi, ozbiljno je pismo, tišina! Ozbiljno je pismo. Za drugari! U zadruzi je fizički kontakt strogo kažnjen. Jo, glava me zavolila. A kako je Jelena udarila Nadeždu, bili smo prinuđeni da je kaznimo taj stružijom kaznom. Jo, Bože, Jelena je kažnjena diskvalifikacijom i napustila je zadrugu. Veliki hvala Bogu. Hvala, Jelena. Tako. Bila si cool, brate. Znate sad ovo nije sve koje je to kaznjeni. Ako neko mogu ovdje da je kaznimo taj stružijom kaznom. Jao Bože, Jelena je kažnjena diskvalifikacijom i napustila je zadrugu. Veliki hvala Bogu. Hvala, Jelena. Tako. Bila si cool, brate. Znate sad ovo nije sve koje je to kaznjeni. Ako neko mogu ovdje da Pa čuti kuru!